Gospodine Maniću, sticajem okolnosti u subotu bi trebalo da konačno padne odluka o tome da li će Podmlak Radničkog ili Moravac Orion Mrštane u kvalitetnu ligu Srbije. Naš Podmladak igra u Paraćinu protiv Jedinstva, a Moravac gostuje Niškom Radničkom. Nećemo komentarisati sve ono što je ranije bilo, da gledamo napred u kojoj meri ste spremni za ovaj meč. Vidim da na treningu ipak nemate kompletnu ekipu, ali se nadam da ćete imati u subotu. Očekali smo možda najteža utakmica ove sezone, mada su težina te utakmice u tome što smo imali rezultat u Nišu, Radnički iz Niša, Moravac. Ja sam bio u kontaktu sa ljudima i iz Niša i oni su obećali da će protiv njih, a i protiv nas, dati svoj maksimum, izvesti najbolju ekipu. Tako da taj, recimo, nerešen rezultat u Nišu i naša pobeda u Paraćinu verovatno vodi nas u kvalitetnu ligu Srbije. Međutim, biće teško, moramo i mi da pobedimo u Paraćinu, jedna veoma, veoma teška utakmica. Imam kompletnu ekipu, protivnici su sa prvim timom, zato smo sad nekompletni na treningu, ali u razgovoru sa šefom stručnog štaba imam na raspolaganju sve igrače, tako da u subotu krećemo kompletni. Ja se nadam pobedi, mi ćemo, što se nas tiče, da damo svoj maksimum da sve utakmice do kraja pobedimo, pa sad ako se tako desi da Moravac bude ispred nas, mi ćemo im čestitati. Imali smo taj jedini poraz u celoj godini i to može da nas košta, ali šta je tu je, mi moramo da odradimo svoj posao maksimalno, tako da očekujem jednu dobru utakmicu u subotu i nadam se povoljnim vestima iz Niša. Najgore kada ne zavisi sve od nas, već da moramo da pogledavamo kakav će rezultat biti tamo. Pretpostavljam da vi znate prilike, znate kvalitete svih tih timova, Jedinstva iz Paraćina i Niškog Radničkog, pa ako je po fudbalu? Ako je po fudbalu, mi bismo trebali da budemo na prvom mestu. Ja sam realan što se toga tiče. Mislim da smo pružali najbolje partije. Jedinu slabiju partiju, to poluvreme koje smo odigrali, je bilo u Mrštanu, gde smo i bili slabiji za taj jedan gol. Međutim, to drugo poluvreme, da ne pričam sad, nije nam ni bilo dozvoljeno da igramo. Ali ako Radnički iz Niša izađe sa svojom najboljom ekipom, Mrštanu će biti veoma teško da dobije tu utakmicu u Nišu, mada moram da kažem da i Jedinstvo iz Paraćina isto ima veoma kvalitetnu ekipu, da je Mrštane 1-0 pobedilo u jednoj veoma teškoj utakmici, tako da očekuje nas teška utakmica, ali opet kažem, sigurno će mnogo bitnije biti da čujemo te vesti iz Niša i ja se opet kažem nadam da, ako ima Boga, da će to biti na našoj strani ovoga puta. Jer su ova deca zaslužila to, stvarno su igrala dobro cijele godine. Mi ćemo raditi direktan prenos od tuda, tako da nadam se da ćemo javiti dobre vesti, a da ćemo iz Niša čuti dobre vesti. Tako, nadam se i ja, hvala. Neka bude tako. Srećno.